znate da su jednom krečili muzej? Sve je mirisalo na svežu farbu i svuda okolo bile su izlepljene krep trake. Ja volim miris farbe. Ja volim kako miriše drvo. Ali čekajte, nije ovde reč o mirisu. Reč je o zvuku. Kako to misliš, dragi Harlampije? Lepo, reč je o zvuku. Najlepšem zvuku koji sam ikada čuo. Zvuku koji miriše. Ja volim zvuk pucketanja vatre. Ja volim zvuk fijukanja vetra. Bio je poslednji dan. Farba se već zasušila i moleri su počeli da skidaju krep trake sa zidova. Da, namišio sam ove mišje uši i počeo da osluškujem. Kako su skidali krep traku sa zida, tako sam se ježio. Taj zvuk, to je najlepša muzika koju sam ikada čuo. Pa vi miševi ste zaista naopaki. Pa i ti si naopaka, Kiko. Od uvek. Na, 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 na. A reci nam, Harlampije, sada kada smo pronašli prvi predmet potreban za naš beg odavde, koji muzički predmet je ovde najzanimljiviji? A da nije glupa krep traka. Okarina. Pogledajte. To je duvački muzički instrument koji izgledom podsjeća na ptičiju glavu. Ne volim ptice. Poznata je širom sveta, a u Evropu su je doneli španski osvajači kao suvenir novog sveta. Jel od drveta? Ja volim miris drveta. Obično se izrađuje od pečene gline ili porcelana, ali može biti i od drveta. A od čega je ova koju gledamo? Ova što se čuva u muzeju je napravljena od luksuznog i čuvenog majsen porcelana. Izgleda kao pravo pravcato jaje. Ima rupice kao tvoj sir. A kako se svira? Kažu da je sviranje okarine jako zabavno i da je lako naučiti. Kada se u otvor na vrhu duva, a jagodicama prstiju prebira po rupicama, dobija se željeni ton. Sad mi se jedu jagode. Okarina je jedan od najstarijih muzičkih instrumenata na svetu. Znači, ljudi su je svirali pre 1000 godina. Tako je. A savremeni oblik razvio je Giuseppe Donati u 19. veku. Ime je dobila od italijanske reči okarina, što znači guska. Okarina, sviralina. Što si se uzjogunila, Kiko? Vidiš kako naš drug Harlampije lepo pripoveda. Potrebna nam je sledećina predmetina. Makaze, makaze. Idemo po mumakaze. Hej, a ja? A ja? A ja?